igrao je Partizan, Cibona, čini mi se. I to je prvi put da sam video uopšte... Košarkašku utakmicu? Da. Čekaj, uživo ili na TV-u? Ne, na TV-u, ja sam iz Novog Sada, znaš. I ovaj, nešto je Ćale vrteo kanale, u stvari nije vrteo, imao si prvi i drugi. Onaj, da, da, jasno. Jesi išao ti da menjaš, ili ste imali daljinac? Pa ja sam, da, pošto Ćale ležao, hajde ti. Ko, pa izoštri sliku. Pa ja sam bio daljinac. E, to, to, da. Ovaj, i onda sam ovaj, to gledao malo, naš, i pitao sam mamu gde bi ja mogao u Novom Sadu da se upišem, da nađe nekog, ovaj, neku konekciju da probam. I naravno otišao sam u KK Slavija iz Novog Sada, ne znam, ne vjerujem da postoji više taj klub. Međutim, nije mi se svidelo, jer kao početnik sam bio bolji od većine tamo, veruj mi. I onda sam tražio neki malo ozbiljniji klub i prešao u KK Napoli.